I po gumi pola kontejnera. Tačno. Teško da mi možemo tu da izađemo. Šta je desno? Gde je desno? Riči, ima li iza desno? Pa pravo ideš ti, već. Kakvi tamo je dok? Dok. A jedno ga tamo završao. Aj, tamo je kraj. Dobro, dok tamo. Od njega da se ustavi kad krenem u korona i zadnje. Asale. Sad, si krene kako ću pak od krenere, vidiš? Da, nećemo vade. Tako da se nema vade. I kad ono odstovali, oni zađe još 3 metra, vidiš? Četiri dizelice ga stvaraju, gledaj, majić. Četiri dizelice. Sve kako to oni srušo radi. Malo surog kraja, malo surog kraja. Znaš ti kako se to krca? Možda ga da krcaš tako da...